Evo, željela bih iskoristiti priliku da vam se zahvalim što ste gostovali u našoj emisiji Ritam dana. Hvala na pozivu. Evo, za početak, da li nam možete reći, jeste li gostovali prije u Mostaru, koliko vam se Mostar sviđa? Pa, ja verujem da biste znali da sam gostovao, to bi ostalo zapamćeno sigurno. Šalim se malo, nisam prvi put, inače sam prvi put u Mostaru, i ovako i turistički, a i profesionalno. Imala sam priliku da malo prošetam, da popijem kafu, da naravno se slikam na čuvenom mostu i tako dalje. Da malo imitiram lepu Brenu i da se plašim u ime nekog čoveka koji se nešto penjao na ogradu, ali dobro, to je vama sve ovdje normalno, verovatno. Lepo je, baš je lepo, prati nas lepo vreme, bežimo sve vreme kiši po Bosni i evo sad i po Hercegovini, tako da sam baš srećna. Gdje vam je naredno gostovanje? U Sarajevu, subota, u BKC-u smo u Sarajevu. A evo, kada je u pitanju predstava, šta me snađe? Koji vam je omiljeni dio, omiljeni lik u predstavi? Pa nekako nemam ja svoj omiljeni deo. Ja sam stvarno kroz ovo i kroz rad na predstavi, a i kroz igranje još više baš zavolela tu predstavu. I onako baš uživam da je radim i da igram. Tako da ne mogu da izdvojim. Ono, mislim, jednostavno moram da volim sve delove kako bih sve vjerodostojno i predstavila publici. Čini mi se da publika ima omiljene delove, sad kako idem iz grada u grad, pa iz države u državu, vidim da uglavnom reaguju na slična mesta dobro. Čini mi se da im je baka ono najomiljenija, zato što nema dlake na jeziku i kaže sve što misli. Ali onako, specifično je, bude slatko, ono, zavisi od generacije i od situacije u kojoj je taj neko ko gleda, vjerojatno se tako poistoviti s nekim drugim likom. Za sve naše gledalce koji nisu pogledali predstavu, možete li nam reći nešto više o ovoj predstavi? Ne, za vas koji niste gledali, vi ne možete znati šta, o čemu se radi. Šalim se, naravno. Ovo je jedna, dakle, monodrama je u pitanju, ja, to znači da sam ja sama na sceni, nema još glumaca, ali ja igram, onako je, kako je Nebojša Romčević, koji je inače pisao tekst, voli da kažem masovna monodrama, ja igram jedno desetak, 11-12 likova hoću da kažem, nije vrlo atraktivno je u odnosu na druge monodrame, jer monodrama je generalno format koji nije preterano baš to, atraktivan pozorišno. Uglavnom nemaju monodrame velike scenografije, neke značajne kostime ili šta ja znam. Ali ovdje ima dosta likova gde ja ili na sceni skačem iz lika u lik i vraćam se opet u ovaj prethodni, ili sve sa videobima uključuju ti neki drugi likovi s kojima ja komuniciram sa scene. Tako da je onako, malo smo uključili i ove druge medije. Mislim, ozbiljno smo radili na predstavi, bez obzira što je predstava s jednim glumcem. Stvarno sam se posvetila tome dosta i sad također dok igramo i dalje razmišljam o tom procesu koji dalje traje, odnos upravo na publiku koja dolazi i gleda i reaguje. Nekad mi publika nova otvori neko novo mesto o kome ja do sad nisam razmišljala na taj način. Tako da i dalje rastemo. Evo, redatelj je gospodin Branko Đuri-Đuro. Da li je postojala nekad prije saradnja ili je ovo tek prvi put? Upoznali smo se na snimanju jednog show programa koji se zove Super ljudi. Bili smo zajedno u žiriju, ajde da tako kažem. I inače imamo istog producenta, odnosno menadžera, njegove đurologije i moje predstave Šta me snađe, gospodin Gane Pecikoze i njegov tim. Tako da, eto, bilo je nekoliko, da kažem, spojnica, a mislim da je presudilo to što sam ja u pauzama snimanja Super ljudi koristila da se posavetujem sa Đurom, koji je tad već bio blagonaklon u smislu kao kolega, ali intimno, što se mene tiče, jedan vrstan glumac i odličan reditelj i pre svega komičar, a ovo je komedija, što sam ja tada već počela da radim. I onda sam ja koristila svaku priliku da se s njim posavetujem. Kao, šta misliš za ovo? Ja ne znam da li uradim to tu, ovo ne više napisao, ja nisam sigurna. I onda je vjerojatno čovjek rekao da je, kad ću već da je savjetujem, ajde makar da se potpišem na kraju. Tako da, eto, tako smo krenuli da radimo. Umeđu vremenu se sprijateljili, posle toga snimili prvu sezonu serije Ne diraj mi mamu, koju još uvijek nije krenula da se emituje. U Sarajevu smo snimali upravo sa ekipom iz produkcijske kuće Fist. I eto tako, to je sad početak. Đura i Rene, odnosno Đuro, pošto smo u Bosni pa da ga zovem kako on voli, Irene Bitorajac otvaraju njihovo pozorište u Zagrebu i predstava Šta me snađe će biti na stalnom repertoaru čim budu otvorili. Tako da, eto,
otpočeli smo saradnju sa ovom predstavom, a nadam se da ćemo raditi još puno toga. Evo, gostovali ste u Mostaru. Da li je teže gostovati pred domaćom publikom ili na gostovanju? Sve ima svoje čari. Nekako tamo gde ste domaći, to je ono, kao ajde pokaži se u svom, ono, da li je moguće biti prvi u svom selu. A kad ste na gostovanju, onda imate potrebu da nekako se dopadnete tim ljudima, da ih zaljubite u sebe i slično. I generalno kad me pitaju pred predstavu, uglavnom, kakva su mi očekivanja naspram neke publike, ja imam samo očekivanja da oni imaju poverenje u to, a priori unapred i dođu, a onda shvatam da su očekivanja njihova na meni zapravo, da ja opravdam njihovo poverenje i stvarno sam zahvalna mostarskoj publici. Uživala sam i nadam se da ćemo ponovo da se vidimo. Evo, možete li za kraj da izdvojite neki dio iz predstave, omiljeni? Ne mora to biti ova zadnja, posljednja predstava, može biti bilo koji dio, možda sa onaj popularni, sa Andrija i Anđelka. U kom smislu da izdvojim? Omiljeni dio, omiljenu scenu. Da vam kažem koja mi je omiljena scena. Pa kad je u pitanju Andrija i Anđelka, znate, to mi kad sednemo nekada ovdje, kad uspemo zbog poslova da se nađemo i krenemo da se prisjećamo svega toga, onda odjednom shvatimo kao, jo da, bili smo i tamo je bilo, jo, baš je bilo lepo. Tako da, stvarno ne bih mogla da izdvojim. Generalno tih 10 mjeseci je bilo prelepo provedeno vreme, uz smeh, uz odličnu zabavu i uz ozbiljan rad, naporan. Što se tiče predstave, još uvek nekako sam u tome sveža. Mislim da bi se izdvojilo nešto, neka dogodovština, nešto treba stvarno da se zasluži, odnosno da se prođe neka ozbiljna kilometraža. Evo, mislim da smo na dobrom putu. Ako se ne varam, ovo je bila u Mostaru nama pored 45. 6. 7. predstava. Tako da ozbiljno gazimo i posle 100. ću sigurno znati da vam odgovorim na pitanje. E, super, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.